I pozdrav youtuberi sa Megatrade, danas igramo Hardcore. I našim kapamo normalno kao što sam i obećao. Ok, znači da tražim iron. Da vidimo jabuka, super, sadnice. Nima sad ima rupa, evo je. Oh shit. Lava. Jedino to drvo. Sad, znači uzet ćemo kamena. Ja. Ja, prehađam se. Ja. I još da mi odjednom. Joj, izvinjam se. Ajde, koliko te ima. Ja sad samo da se ja ne izgubim, to mi je najveći strah. Izgubim se, ovdje malo ću propasti, ćao. Da, umru u prvoj epizodi. U tebro koliko ga je. Tebro, bit će uglje kokoš. Tebro, potrošit ću sav kramp na uglj. To je na početku pećine. Sad idemo, kako ja sad izađem odavde, stani, F3. Sački, sad ću potruda, dobro prepišem. Q62, Z267, dobro. Sad znači idemo dole, opa. Super, evo ga iron. Super, odlično. Ajde, daj mi barem 5 ili 6 ili 5. 5. Još irona. Da je udalimo ovdje negdje. Tako, tu da nema. Sad ja moram da skočim dole. A ne znam šta me dole čeka. To mi je bio strah da skočim dole. Oh, shit. Cigan. Narkoman. Sad još skeleton da me sačeka i da me ubija i sve super. Znači sve će da bude ono do jaja. Sad iron, je. Dosta irona nalazim. Što je strava. Strava je užas. Sad. Fuck, idem nazad. To će koji malo više ojačam. Ne, hvala. Ja bi još da živim. Barem da bude 5 epizoda. No thanks. Znači 13 irona, super, imate za kramp, mač i chestplate, ne. Da, tačno. Ne, tamo dole ću ići malo kasnije. Kad se bolje opremim. Joj. Znači prehlađen sam za medalj. Vidite zašto je dobro kopati ugalj. Da, evo, vidite što ima od komandi.
Come on, baby. Dosta je uglja. Koliko imam uglja? 64 tačno. Tačno. Na koju ćemo sad stranu da idemo? Ovo je kraj rudnika, imam još samo i tamo dela. Neko me tera da idem tamo. Neki đavo. Neki đavo me tera da idem tamo da imam šta imam. On neki loži đavo. Normalno je loš. Đavo je loš. Vidite, tamo ima iron, ja kako iron ima ovdje, samo što ne vidim šta je dole. Ja, šta je? Ja, pade dole. Ja, koja si mene sreća. Ja, koja si mene sreća, puđi mi kramp. Ja, vidim. Opa. Yes. Vuko mi kramp, sad više neću moći. Malo sutra ću sad više čim potrošim ove torčeve, moram da se vraćam kući. Ne, uzet ću čak jedicom. Dobro, stavim sad negdje još ovamo ima irona. Negdje malo niže, da. Sada ne ovamo negdje. Nema. Je li ono zlato? Nije. Ima ovo, te bro, obogatit ću se odmah u drugoj. Te bro, samo nije jasno. Option, difficult, hardcore, a nema zombije. Nigde. I don't know. Šta divamo, imamo onaj jaran što je pao. Torch. Sačekajte je to. Sad odmah nađemo onaj rudnik, kao sad nađem Stronghold u drugoj epizodi. Ne bi se mučio s onim perlama da tražim. Kad bi ga sad našao, sad. Ne ispod sebe. Ja više ne hrane. Hvala Bogu. Evo kako imam irona. 308. Super. Rekao sam da je broj koji ne smijem. Ne smijem da kažem broj 8. I da, opet sam rekao. Opet sam na kraju. I'm the fucking king. Sad idem prvo na ovu stranu. Da uzmemo sve ono što možemo odavde. Oh shit. Stani. Ovdje umri više tebra. Udaram te 50 puta. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh shit. A to mi nije trebalo. Srčka da me strefi, bre, si lud. Aha, te bra, usro sam se. Vidi lapis lazuli koji nećemo ići da pokupim. A u te bra, uzet ću torču da ovdje ne treba. No, kud sam išao tu? Evo sad još spawner zombija nađem i super bre ću ubijem odmah. Aj bre, gladan sam. Idem nazad. Minecraft table. Ima nešto dobro u ovome što sam našao spawnera. Barem sam hrane našao. Stani. Jaha, brate, koliki rudnik. Jaha, ima tamo irona, kasnije ću otići.
Jao, te bre još vamo nađem spadne i ono mi nestane torčeva. Ajde, to je taj rudnik. Imam još samo jedan torč. Tako da ćemo morati da se vraćamo tamo. Vidim vam još ima neka rupa. Nema. Sad vidimo što imamo ovdje, da li se vidi nešto. Vidi se. Kako da ne. Ajmo nazad. Ajmo nazad, samo što ne znam put. Da, i gladan sam i sve je odlično. Znači, mrš. Dobro, sad stane. Imam trulo meso. Barem to mogu da jedem. Ajde, pusti me bre džiberu. Sad, odakle sam ja skočio? Odnosno, odakle sam ja sišao, mislim da je odavde. Ne, ovdje je bio onaj iron, skočio sam. Skočio sam odakle tebra. Ne, ovdje je bio iron. Nije odgor. Ne. Hajde, vrati se ovamo, tebra ima još dosta ruda. A on nije odavde. Mrš. Cigan. Da, onda sam doskočio tamo do... Shit. Zamalo. Tebra. Znači, mrtav sam čovjek. Kad izađem napolje. Pa dan je. Super. Dobro, stani. Okej, znači možemo napraviti stepenice. Ne. Odatle. Dobro, da se ide tu. Tu i izađe. Sad na koju stranu je kuća? Super, teorija imam blizu rudnik. Sad kad bi još znao gdje je hrana. Odnosno kad bi još našao hranu. Evo ga, daj mi dve. Dao mi jaje. Šta je to lice ti treba ubiti? Opa! Ovo mi se već čini kao nešto dobro. Možda loše. Pošto ću morati da skačem. Dole. Tu. Sad, znači. Dole ima pressure plate. Ispod pressure plate je TNT. Znam. Sad. Diamond, yes! Diamond, zlato. Sve super, tebra. Dobio sam i hrane. Joj, super. 4 dijamanta, još i TNT. Tebra, to. Uzet ću čestove. Uzet ću tamo ni vunu, treba će mi za krevet. Dobro, znači, nisam ništa usao. To ćemo da bacimo. Dobro, čest, odatle i odatle. Idemo gore. Uzet ću jednu vunu, dobro će mi poslužiti za krevet. Ne vrati koji sam ja srećnik. Da nađem ovo, baš pored kuće da mi bude ovo. Znači, nevjerovatno sam srećnik. Opet srećnik sam. 4 dijamanta,
Opa, dijamant style, ej, sexy lady, dijamant style, ej. Znači, nemam ni iron krampa, našao sam 4 dijamanta. I'm big srećnik. Znači, vidim, nemam iron krampa, imam 4 dijamanta. Ajde meni reći da li je to moguće. Moguće je. U Minecraftu je sve moguće. E sad, pustinja. Evo, pustinja, ja ne znam sad je mi kuća. Da, još sam izgubio kuću, što je super. Ovdje nekud, jeste, evo. Super tebra, znači sve do jaja. Do jaja, baš je to. U tebra, gdje je ono što sam teo da ispečem, evo ga. Znači, iron, ugalj, dijamanti, jao. Tebra, stani, tu. Znači, opa, dijamant stavila. Znači, sve imam. I ugalj, i iron, i dijamanti, i zlato. Jao, brate. Mislim, stvarno sam srećnik. Stani, uzet ću ugalj. Ne treba toliko puno. Dobro. Ja, tera koji trebao sam, znam, trebao sam 64, 8, a tu nema ni 64. Dobro, imamo 12 tune, dobro, to sam osigurao krevet. Napravimo krevet. Dobro, ja sam dobio dostignuće dijamante u drugoj epizodi. Sad ne imam moje dostignuća, sad da imam. Stastik. Ne, stastik, ne. Da imam malo manje to. Dobra, znaš kad će ovo se ispuniti nikad. Tačke, treba mi... Gledajte sad ovo. Treba da napravim drveni mač. Dobro, napravit ću. Da bi dobio onda... Vidite? Stani. Da imamo sad... Šta mi ono još treba? Treba mi kosti. Gledajte sad ovaj bug. Gledajte sad ovo. Sad dođem. A vidite kako cool izgleda. Neću da dobijem challenge. Aha. Odavde kad uzem da dobijem. Ne dobijem. Ne znam. Znači napravimo krevet. Ne, krevet sam već napravio. Vidite briđenje, ja znači toliko sam srećen da sam sad pogubljen. Znači ja ću vam snimati probati da nađem villagere. I da, vidimo se u next epizod. Ćao!